Šta misli o domaćem mleku od magarice, koze, ovce i kreme od tog mleka kao domaća kozmetika? Mleko od magarice je namenjeno za malo magare, a ne za čoveka. Mleko od koze je namenjeno za jare, a ne za čoveka. Mleko od ovce je namenjeno za jagnje, a ne za čoveka. Mleko od krave je namenjeno za tele, a ne za čoveka. Mleko od vučice je namenjeno za malog vučića, vuka, a ne za čoveka. Tako da, čovek je jedni sisar koji pije mleko nakon što ga majka odvoji od dojke. Može da se konzumira u malim količinama neki sir, što više mlad, to bolje, ali eventualno jogurt, kiselo mleko, jedna šolja na 2-3 dana, nije strašno. A što se tiče kozmetičkih, da sad se uzima od mleka da se pravi kozmetički preparati, ako se dobije neki preparat koji će da pomogne s polja, ja sam vidio neke sapune od kozjeg mleka, onako nisu loši, ali najbolji preparati za pranje su glina, čista zemlja. Zoveš ono što imaš, što ti na dohvat ruke, što sad ti da praviš egzibicije, ti možeš da napraviš ceđ za pranje kose u koji ubaciš neke biljke koje su ti dostupne na svakom koraku. Možeš da ubaciš neke biljke koje malo ovako lepše mirišu, ako hoćeš da ti kosa miriše lepše, eto, kad pereš sa ceđe. U ceđi se stave te biljke. Da, u ceđ staviš i onda ta biljka pusti te svoje, da kažemo, sokove, te svoje mirise i onda ceđ ima neki miris, razumeš? Jer ovi šamponi, ti kada opereš kosu, kosa ti miriše na taj šampon, a to što je taj šampon loš za kosu, to je druga priča. Ljudi misle kad provuku rukom kroz kosu, pa kosa cvrči onako. Oprao sam kosu. Tako se kompletna masnoća otklanja. I onda se kosa peruta, jel, odnosno koža se peruta. Zato što koža treba da ima svoju prirodnu masnoću, a ti sa tim sintetičkim šamponima razbiješ svaku masnoću na koži. Zato ti kad ljudi koji stalno peru ruke sa sapunom, ima su ruke suve, perutaju se. Znači, sapun služi kada se ruka zamasti, pa onda, inače, voda je najbolji rastvarač kad se ovako nešto radiš, pa po kući, a nisi se umastio, samo opereš vodom. Samo vodom? Samo vodom, ne treba ti sapun. Sapun služi da tu masnoću razgrađuje. Šta mislite o pevačici Eriki Badu? Erika Badu? Nisam čuo za nju, stvarno.